Mislim da to pokazuje sa čime se opozicija bavi. Ona je napustila sednicu kada su bile glavne teme, javna preduzeća, ustanove kulture, njihov izveštaj i sve ove tačke dnevnog reda koje su vrlo bitne za funkcionisanje jedne opštine. Znači, šta su oni uradili? Radili su, žele, kako da kažem, neku vrstu krvi, ne znam, nije afera ili nečega, a ne onoga konstruktivnog što bi trebali da raspravljamo u samoj skupštini opštine. Kakve veze ima, da li neko ima udes ili nije imao, to je objašnjeno na neki način, to svakom se može desiti, Bože moj, ne daj Bože da se tako nešto desi, zatim je objašnjeno način revizije koji je bio i tako dalje. Kada su videli da od svega toga nema ništa, onda su napustili, jer za ove druge tačke dnevnog reda oni nemaju šta da pričaju i izašlo je kao razlog, nema prenosa, nema kod ih slika i tako dalje, neće dovoljno biti viđeni. Pa zar u jednoj skupštini treba da budeš samo viđen ili treba da pričaš nešto ono što se očekuje od tebe?